Izvoli. Pa znači ti si mene gledala na plus, čim znaš ko sam ja. Majko, ajde. Dečko, brate, ja ne znam šta je. Pa evo sad kad si mi rekla to, znaš da sam na intervju rekao za tebe. E, 15 do 5, jao. Kako da ne znaš da ti nisi ušao već me pominješ? Kako da ne, sam si ja doćem, nisam ušao, ja nikad nikog nisam pomenula, me nije zanimalo, razumiješ? Ti ovdje si s timo već me pomenuo, ali ja ti opet kažem, takvi kao ti mi ne prilaze sa tim koji nemaju muški stari to. Ali ti te kako zanimaju? Da, jes, vidim da te zanimaju. Hoćemo jesti, jesti. Da, je li bitno samo jelo ili je bitno... Bitno, ko si ćeš da kukaš ti prvi, svi otiče. Neću da stane jedu. Mene boli fuma. Pa dobro, nećemo imati raspravo. Ovo je bitno što se sada... Evo, sada da jedemo ovako. Da kako te zanimaju ovako? Ne, ne, bitno šta će je. Ajde, vidi, ajde, skloni me, sviri tamo vaki. Šira! Ajde, kad te skloni me, sajde. Tako se sadnje ne jedemo život. Dobro, ajde. Ako ćemo sad ovdje da pričamo o značaju, da pojedini ljudi nisu ušli u vezu, nikada ne bi ni dobili na značaju. Ne kažem sad za tebe direktno, Marko, niti sam pomislio na tebe, ali pojedini ljudi ovdje, pa isto tako mislim i za Anđelu. Što se tiče pojedinih ljudi ovdje, da. I mnogo su ovdje ljudi dvolični, pa evo ja ću početi od sebe. Ja sam prvi dvoličan i naravno da ću prema pojedinim ljudima i biti dvoličan da bih saznao neke informacije koje mene lično interesuju i da bih to iskoristio u pojedinoj situaciji kada je to meni najviše potrebno. Zašto bih ja sad ovdje bio sa svima dobar? Naravno, bit ću iz svoje lične koristi da bih saznao ono što me interesuje. A to, naravno, a to kome ja mislim dobro, to znaju ljudi sa kojima se ja družim i sa kojima ja pričam. A to što ja sa nekim ljudima ovdje pričam ne znači da sam dobar sa njima, nego jednostavno mogu da saznam nešto i da vidim neku eto ličnu korist. Što se tiče dvoličnih ljudi, da, ovdje ima dvoličnih ljudi ne samo u prijateljstvima, nego i u ljubavnim odnosima i u porodičnim odnosima. Tako da ovdje samo navode ljudi Milicu. Da, Milica je napravila grešku, ispala je dvolična, ali ajmo sad samo Milicu da navodimo, nećemo da navodimo Milicu. Ovdje ima dvoličnih ljudi i u ljubavnim odnosima. Meni je prva Miljana dvolična u ljubavnim odnosima jer trči od bebice pa do Zole. Jednom priča, drugom priča, drugu priču. Isto tako mislim da ovdje ljudi nisu bogom dani da mogu lepo, da neki ljudi ovdje njih štede. Ovdje smo svi isti, to da li ste vi stari reality igrači, novi, da li ste ovdje bitni ili nebitni, mene to apsolutno ne interesuje. Ja ovdje nikoga neću štediti, apsolutno ću pričati ono što mislim i to je to. Da, skratit ću saovere, ali stani. Po meni je isto u pojedinim situacijama ispala dvolična i Marija Kulić. Ako opravdava bebicino neviđenje dece i bebicino nepoštovanje njegovih roditelja i prijatelja i porodice, onda isto tako može da opravda Ivanovo nepoštovanje prema njegovom detetu. Tako da je to za mene isto dvolično. Pričam za... Jel se ti malo slušao malo? To što nisi video... Ne, nego ti ne znaš šta pričaš, ja pričam ono što je istina. Ja kažem za Mare, pa ti onda očigledno ne slušaš dobro, očigledno ti je dijareja pojela mozak. Očigledno to što imaš dijareju ti pojela mozak. Kažem ti da... Neco, dobro ostavi Ivana na miru, pričaš koje? Ja sam rekao da ako Marija može da opravda... Da je dvolično, ako može da opravda bebicu, ne može da opravda... Neću, neću ti reći, stvarno, ako ću da pričaš s njim nasledno... Neću da mi oduzmeš reći, neću da mi oduzmeš reći, jer su ovdje pričali po sat vremena, tako da ja mogu ti kako da kažem. Da, evo ja ću pričati, nećeš dobiti. Isto tako mi je dvoličan i Bilal u pojedinim situacijama, isto tako mi je dvoličan i Maja, dvoličan su mi svi ovdje. Ali ovdje biraju ni jasne, tako... Stani, Jelena, stani. Tako da, ko je za mene najdvoličniji u ovoj situaciji će naravno biti Marija Kulić. Toliko o tome. Bože, Tavaris. Eto, si zadovoljan. Dragim gledocima, ovako... Ovako, ja želim da navedem ovdje jednu... Prije te se večeras... Dobro, Neco, ti završio. Jesi završio, Neco? Dobro, ako ti to cilj sabotiri. Da, cilj mi je. A bit će mi ako mi još jednom... Ako mi još jednom odnosiš reč i ne daš mi da pričam. Ja bih ovdje da navedem osobu koja je na svaki način probala mene da diskredituje kao devojku, kao žensku osobu, kao ličnost koja apsolutno je gledana kroz taj neki odnos. Kada si u vezi. Dakle, svako ko gubi ima pravo da se ljuti, ja stojim iza toga. Svako ima neki svoj način na koji će igrati i biti jako prljav, što smatram da je ta osoba apsolutno bila. Tako što ćeš ti pokušavati da diskredituješ tu neku osobu kroz neke tvoje komentare, apsolutno ne znači da će to biti i mišljenje drugih ljudi. Apsolutno je jako odvratno da kada si sa nekim pravo neko vreme i ako ti u nekom momentu bilo lepo, da iznosiš neke najgnusnije stvari, ali opet apsolutno je jasan razlog toga ako ne mogu da imam ja, zašto bi neko drugi mogao da ima.
Zašto ja ne bih tu osobu maksimalno kanalio? Ali, Bogu hvala, sve je tu završeno, tako da će dela moja, kao što su govorila do sada, kakva sam ja ličnost i koliko sam ja radila na sebi, koliko ću tek raditi na sebi i šta ja mogu da pokažem biti od tog trenutka pa sve, nadalje, pa sve u narednom periodu. Takođe, osoba koja je jako dvolična je osoba koja iznosi jedne stvari u jednom odnosu, a kada, nažalost, detetu uzmeš igračku, onda ono krene da plače. E, tako i ta osoba kada je, nažalost, izgubila to što je želela, onda je krenula najprljaviji mogući način da igra. Takođe, osoba koja je iznela sav mogući prljav veš koji jeste i koji nije, koja govori o sebi tako što pljuje prema osobi sa kojom je bila to neko vreme, pljuje po osobama i pre mene koje su bile sa njim, govoreći da sam ja tu osobu spasila. Okej, imati loše mišljenje o jednoj osobi sa kojom si bila, ali baš da su svi loši, izvini, to govori da nešto nije u redu sa tobom. Tako da treba da se zapitaš i te kako. Ja o svojim prethodnim prijateljima, bivšim vezama, nikada neću ništa loše reći, jer smatram da čim su bili u mom životu, da ja to jako cenim i da poštujem i da ću se samo povući damski i to je to. Tako da, ja ću navesti osobu koja je apsolutno, posle svih stvari koje iznela, govori da sve, da jeste sve osim da je gospodin i da ima poštovanje prema ženskom rodu, koja je apsolutno pokazala sve najodvratnije što nijedan muškarac ne treba da posjeduje i da posle ovoga nijedan normalna devojka neće želiti da bude sa muškarcem koji će pljuvati, koji će pričati tako neke odvratne stvari, pritom koji je bio sa devojkom koja je u tom odnosu bila apsolutno lojalna, koja je apsolutno bila verna i koja nije radila nikakve loše stvari. Naravno, zna se o kome govorim, to je osoba koja je za mene ovde vazduh, ali ja prosto moram da kažem ovo na jedan vrlo normalan način i da svi ovde čuju, a to je ovaj ovde Adam Đogani. Hvala. Marko, tamo ima ljudi, može 20 ljudi. Sandra je sledeća. Pogledaj ovde, nema gde se sedi. Dobro, šta da crtamo svoje? Pa dobro. Dobro, lepo sam rekla, jel? Mi ne idemo, ja sam od početka. Pa dobro, ti, evo, ja na primjer, sad sedim ovde, ja moram da se pomeram zato što neko će to. Slažem se, evo, ja neću se pomeram sa mesta. Evo sad ja da sedam. Tamo može 20 ljudi sedim. Neću da se pomeram i boli me kurac, kao što ti sediš od početka, tu ja sedim ovde. Isti smo po tom pitanju. Tiše! Čekajte, maturica, ja ću kratko samo. Dobar dan svim gledalcima, tačnije dobroveče. Ja ću samo da navedem Božu i to je to, a za ostalo ću da pričam. Ništa lično, samo ovako. Neću da pričam ništa sad. Bože, imaš reč. To je to. Smanjite buče za sledeću. Pa evo ovako, ja bi... Samo da prokomentarišem ono što je Marina navela Miljanu, da je ona ta osoba, a Marina iste te stvari radiš i ti. Onda kada sam ti rekao, zašto sam veliki budžet vas dve, zašto si onda bila s njom dobra kad je bilo hrane i pića? Nisam ja s njom dobila budžet. Postoji kao da se mi nekom bojimo, ovde neko nekom samo jebe mater, neko će nekom sudari pesnicom, šamarom. Ma šamarom. Ja s Miljanom bila u budžetu, bre. Ne pričam s tobom, niste bili u budžetu, polako, niste bili u budžetu, ako je bilo to 5000, onda ste bile dobre. Sjeti se prvo... Polako! Nije bitno, znaš ti što ja pričam? Priče, Božo. Bići me, Božo, ubići. Priče polako. Ovo konkretno sad ko hoću da kažem, to je recimo Milja. Recimo, sin kad se šali, on kad se šali sa mnom, sve okej, ja sin kad se našali, on meni pre, samo ulazi u crvenu zonu, on će mene ovo, ali nebitno, to sad nije. Ja sam izašao iz crvene zone, bio sam 3 godine u njoj i to treba me poslati. Nije ću kada da sinom sam se razočarao, sedeo sam dole, Miljan je ovdje bio, sedeo sa gospodinom. Vas sam za vas, brate, Miljano, ne dam. Madamo, dozvoli mi, debeli, tamo sedi. O, Bože, jel tako, Bože, a? Radio sam se, kada sam čuo, ali... Prije jedna, dvije, tri nedelje je Miljan rekao njemu kako oni imaju da reše nešto kad izađu, da je Adam najveće, nije to u kući, nego najodvratnija osoba, pokvara novo ono. Odjednom Miljan njemu, on će njega da odvede u Švicu, da mu napravi kad... A što si ljubovan, Bože, vodit ću i tebe! Juče! Da! Hoćeš i ti? Kad je to rekao za Švajcarsku, molite će da... Hoćeš i ti da ideš? Lažeš da je... Hoćeš da ideš? Svaka ti čast. Hoćeš da ideš? To je meni bolj. Hoćeš da ideš? Vidi da mi je neko bićo. Jesi sad čuo da će Adama da vodi? Darka sam ti ja odmah. Nije spomenuo, nije... Čekaj da te poljubim, brati, jednom samo. Čekaj da te poljubim.
Hvala ti. Pozdrav za mog vrata Mirtu Švicarca. Ima i ovdje, ne sikiraj se ništa. Ajmo, šiš. Tišina! Dobar dan, vođa. Prekrasno vam stoji ta uloga i jako mi se sviđate u toj ulozi. Što se mene tiče, najdvoličnija osoba je Ivan Marinković, jer jedno priča, drugo radi. Napolju uopšte nije viđao dete, ovde je ušao u realiti Zarad naroda da priča kako će ga napolju oduzeti i ostalo. Njemu uopšte nije stalo do deteta, sam je rekao da ima jedno dete kada se raspravljao sa nekim od zadrugara. Znamo na koga aludira, tako da gospodin u sranku je najdvoličnija osoba u Zadruzi. Ajmo malo brže, ako je moguće. Dobro večer svima. Pa malo pre smo slušali Sanjin hvalospev o Milici, a dobro svi znamo šta ona o Milici priča i sve ostalo. Tako da... Tako da, kako se zove Sanja, također to isto radi i prema Miljani i prema mnogim drugim zadrugarima, priča najgore, a onda pokazuje kako Miljanu voli kao drugarica, prijatelj i sve ostalo, tako da to je Sanja Grujić, malo pre napala čak i Anđelu, pokušavajući nešto da se pere, tako da Sanja Grujić. Ja si kao ti je. I imaš ti te kako da se pere. Moje lične odnosa Miljanom nikada nije bio loš. A moje komentarisanje dela i situacija je nešto sasvim drugo. Ja kada bih komentarisala kako je ona ličnost, za mene imala bih samo lepe reči. Ne možeš da imaš tako mišljenje o njoj, a da pričaš nešto drugo i onda da pričaš kao da je dobro. Lični odnos i dela razvoji. Pa to ne može da bude, to ti je čista dvoličnost onda. Okej, vjerujem vam dvoličnost. Čista dvoličnost, ne možeš da kažeš da nju da je kuva. Brenda je on lošnost, ne imam sam vremena nikad. Brenda, znači jedna dvolična osoba sa dva lica.